Sufinansiranje matičnih funkcija u 2022. godini i biblioterapija za decu i mlade su dva projekta sa kojima je Narodna biblioteka Pirot konkurisala za sredstva Ministarstva kulture i informisanja. Cilj projekta sufinansiranje matičnih funkcija je razvoj i unapređenje delatnosti ove ustanove kroz kontinuirano stručno usavršavanje zaposlenih, organizovanje seminara i predavanja, ali i nabavku potrebne opreme. Procenili smo da je to projektor s obzirom da svako predavanje, svaka prezentacija, svaki program, ne samo organizacije biblioteke, već i drugih ustanova i organizacije udruženja koje se odvijaju uglavnom u čitaonici biblioteke, iziskuje i projektor, a naš je poprilično zastareo. Iz tog razloga je 430.000 vrednost projekta. Inače, prethodnih godina smo dobijali uglavnom negde blizu 300.000 i to je sve išlo na ta predavanja, programe, obilazak biblioteka u okrugu, stručno usavršavanje, odlazak na seminari i u drugim bibliotekama, čemu zaista pridajemo veliku pažnju. Projekat Biblioterapija za decu i mlade obuhvata nabavku adekvatne opreme, knjiga i ostale građe potrebne za uređenje prostora za decu i mlade kao i organizovanje brojnih aktivnosti u ovoj ustanovi. Vrednost ovog projekta je oko 500.000 dinara. Autor projekta je Marija Šarović. Obzirom da ni deci nije lako, protekle dve godine su dobar deo vremena proveli i oni u izolaciji. Kroz stručni rad sa decom, kroz radionice, izložbe, predavanja, čitalačke časove, namjera nam je da u tom našem kutku za biblioterapiju, za decu i mlade, radimo zaista sa decom, da im preporučimo i ono što bi moglo da im pomogne u situaciji u kojoj su se našli, jer i pandemija izazvala kod deci anksioznost. Ovaj projekat uključuje nabavku adekvatne literature i police i opreme i fotelja i ideje da, znači, kutak za biblioterapiju bude smešten na dečijem odeljenju, da oformimo, opremimo prostor na samom odeljenju. Ukoliko projekat bude odobren u kutku za biblioterapiju, pomoć pri odabiru knjiga deci i mladima pružat će psiholozi, pedagozi, sociolozi i bibliotekari, kaže Kostićeva, smatrajući da je ovakav vid podrške deci i roditeljima veoma značajan. U Narodnoj biblioteci očekuju rezultate konkursa i nadaju se da će uspeti u njihovoj realizaciji, uprkos epidemiji koronavirusa. Za proteklih 15 godina Ministarstvo kulture i informisanja finansijski je podržalo 20 projekata Narodne biblioteke Pirot, među kojima su značajna sredstva bila usmerena na uređenje čitaonice biblioteke i nabavku opreme za digitalizaciju.